U Mužanskom ataru kraj Zrenjanina, gde smo se sreli sa našim sagovornikom Tiborom Molnarom, u trenutku kada smo stigli, vršilo se vađenje šargarepe. Jesenji radovi na njivama vrte se oko ubiranja plodova. Vadi se crni luk, seče se kupus i karfiol i pripremaju se radovi u plastenicima za zimsku setvu. U ataru našeg sagovornika sadiće se keleraba, spanać i zelena salata. Žitarice u ratarskoj kulturi sad će da se priprema zemlja za žitarice i optimalni rok, tako kažu stručnjaci, oko 20. oktobra. Mi isto se trudimo da dotle pripremimo zemlju u tako stanje da možemo da krenemo sa setvom. Uglavnom, gro proizvoda ovde trudimo se da u Srbiji prodamo, a šargarepu, pošto toga imamo previše, to zavisnosti od godine. Prošle godine smo najviše plasirali za Nemačku, a ove godine ćemo videti šta je kod njih prinos, kakav. Uglavnom je potencijalan kupac Rumunija, Bosna i Hercegovina, Hrvatska, onda možda opet Poljska i Nemačka, vidjet ćemo. Varijabilne su cene proizvoda, kaže naš sagovornik. Ove godine je sve teško krenulo. Prvo su bile niske cene otkupa, pa su zatim naglo porasle. Uglavnom, smatrajte tako da kad je nešto preskupo, to znači da ga nema, mi ga nemamo, ili ga imamo jako malo i onda tu imamo dosta velikih šteta. Tada u tom momentu kad je nešto bilo jako jeftino, onda tada nismo mogli da prodamo i onda tu probamo da anuliramo i nekako da ekonomiju dovedemo do pozitive i preživljavamo u stvari. Znači, nemoj da vas zavara ogromna cena na tržištu. Kako se vremenom sve menja, tako se menja i tehnologija u proizvodnji. Ja kao dete iz poljoprivredne porodice ne sećam se u to vreme da smo tako puno prskali povrće, kaže Tibor. Povrće. Lično smatram da crni luk, peršun, šargarepu i papriku na kraju krajeva napolje, možda sa plavim kamenom, ali to je ono protiv neke bakterioze, a sad već ni ne znam čime sve prskamo, moramo stručno da vodimo računa o svečemu. Sad imamo napad, ne znam, lupam vašaka, posle toga imamo napad senice, posle toga imamo napad sovice i šta ja znam, već polako biologiju ću da na pamet naučim, zato što se susrećem sa svime svačime. Onda posle toga, nakon toga dolazi da je, ne znam, vaška zaražena i prenosi viruse, prenosi bakterije, pa posle toga moramo protiv toga, protiv virusa u stvari ne možemo ništa. Tu ako se to desi, onda smo baš onako grdno probleme ćemo imati. Ali, na primjer, ako bakterioza dođe i šta nam posle kiša i šta nam, to onda opet normalno ulaziš pa špicaš i šta nam. Tako da jako puno imamo potrebe da imamo veliko znanje da bi sve to mogli da ispratimo, a usput to jako puno nosi finansijsku opterećenje u našoj proizvodnji. Jedan od većih problema je svakako bila i ovogodišnja suša, a još važnije, bile su visoke temperature koje povrću nikako nisu pogodovale. Ta povrća su u tim momentima imali, kako se zove, takav šok da su se blokirali, da su jednostavno stala, da su sa nekim problemima susretali u toj fazi. Navodnjavanje ovde gde se sad momentalno nalazimo u Mužnjanskom ataru nije veliki problem. Tu imamo bunare svuda, bušene, i nisu tako duboki, dosta dobar je vodostaj. Tamo gde imamo jedan mali, manje i veći problem, to je deo, ne znam, Mihajlovačkog atara, tu su jako u dubini te vode od čega možemo zalivati, i tako da tu je mnogo, mnogo skuplje ulaganje u navodnjavanje. A u Lukinom selu taj atar, sad ja pričam o tim atarima gde ja momentalno poslujem, tu imamo problema preko leta jako sa tim gasovima i onda tu manje vode daje i onda ponekad i ne ravnomernost zalivanja dobijemo. Tako da, ali uglavnom ovde kod nas zalivanje nije veliki problem, nego, kažem, ove godine je jako veliki problem imao ta velika vrućina. Ali ovde u Mužnjanskom ataru je kvalitet zemlje veći problem, čime se mi susrećemo, i nejednakost. Znači, na ovoj parceli vi ovde imate i slatinu, i vi imate i crno blato, i vi imate i
deo gdje je podvodno, kad je velika kiša, taj deo odnese i s time mi susrećemo ovdje. I, znači, ovi su četvrta, peta, šesta, sedma klasa zemlje, proizvođači znaju o čemu ja pričam. Ove godine zbog nedovoljnih sredstava nismo mogli da iskoristimo subvencije za navodnjavanje, ali što se tiče novih tehnologija, koliko financije dopuštaju, toliko pokušavamo da se i mi obnovimo i da smanjimo troškove da bi bili više konkurentni na tržištu, kazao je Tibor. Jako napreduje povrtarstvo i ogromna su ulaganja bez nekog udruživanja. Pojedinačno mala gazdinstva, ja mislim, kratkoročno imaće velike probleme. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosavjeti.rs, sajt koji nudi odgovore.